Poštovani gledalci, dobar dan, ovo su vesti televizije Brus. U Srbiji ima 700.000 nezaposlenih, a nedostaje radna snaga za berbu voća ili ljudi rade na crno, što je još gore. Imamo pola miliona gladnih i neadekvatno hranjenih, Imamo pola miliona gladnih i ili ljudi rade na crno, što je još gore. Imamo pola miliona gladnih i neadekvatno hranjenih, a 400.000 hektara neobrađenih oranica. I na kraju vremenska prognoza. Ajde, ponovno ne mogu ovo da se opičim. Ajde bre, samo ovu jednu vest ne mogu pročitam. Ajde, ne smej se. Čekaj, sad ne mogu ni ja. Sneg neprekidno pada 24 sata i otežava saobraćaj. Sa novim snežnim padavinama stigli su i novi problemi za putare i nadležne službe. Sa novim snežnim padavinama... Ne mogu sad. Sa novim snežnim padavinama stigli su i novi problemi za putare i nadležne službe, tako... ništa. Sa novim snežnim padavinama... Ajde. Sa novim snežnim padavinama stigle su... Šta je bre ovo bre? I na kraju vremenska prognoza. U Srbiji danas oblačno sa snegom uz umeren do jak severozapadni vetar. Doći će do povećanja visine snegnog pokrivača, a najveća količina padavina očekuje se... Daj bre, teraj to Boga napolje bre. Pa gledaj na šta liči čovjek bre. Na vanzemaljca. Pratili ste vesti televizije Brus. Hvala na pažnji i prijatno.